jednom u životu plakala sam ja, i me ostavio i rekao da mi nikad nisi pomenju. Mladiće, pa što radiš ti? Prenosiš pa imaš direktno uključenje u neku televiziju? Hoću da prenesem to ljudima. Pa što nemaš jednu antenicu, sorry, imaš, ali oni nemaju srca, nemaju oni antenu da te prime. A džaba. Oni te ne osjećaju da si ti ovdje Bogom dan da pomogneš ljudima. Ne, a oni gledaju tamo neke parove, imaju više gledanosti parove, neki zmaj tamo. Sve ću u pravu, ali ajde nađemo način kako da ih pobedimo. Kako da im damo više ukus, više vrednosti. Ne da kritikujemo, to je kao kad bi svinju kritikovao zašto jede izmet i zašto spava u blatu. I svinja te ne čuje. Ona i dalje u blatu se valja. Ljudi su kao u svinjcu. Reže, ujedaju se, mrze se, gledaju se. Ljubomorni. Znači, ljubomorni, tako. Kako da im damo primjer za viši nivo? Znači, ne možeš kritikom, nećeš ništa rešiti. Znači, da bi se svijet promenio, mora da ima primjer. Kao što je primjer Putin. I Milutin. I Dragan. A više? Znaš, primjer, svido Jack i da pojaše konja, i avion, i poigra, i pripreto Amerikanci. I oni ne sviđaju se ti. On kaže, vi recite šta da gaze. A oni čute. Jebiga, što ste takvi? Budi muško, znaš ono. Sad sam pričao s nekom majkom, kako odgajiti muškarca. Majke i žene ne umeju da odgaje muškarca, a muškarci je potreban. Kao što je muškarcu potrebna žena. Mi treba jedan drugima se dajemo. Vidiš lepu ženu, da se izgrlimo samo, ne moramo ništa. Nećemo odmah da idemo unutra i da se nam. Hajde se izgrlimo onako. Jedan zagrlj je dovoljno nekad. To! I ovaj razgovor, vidiš. Pozitivna energija. Te kap vode u ovom materijalnom svijetu. U okeanu blata. Ovo je blato. Da. Blato, ovo je kao u blatu, da plivamo po blatu. Zamisli, ne možete da zamagnite. I mi se mrzimo, ljudi, gledamo u autobusu. Niko nisi puni razgovara kad nema tebe sve pusto, gluvo sve. Tako, ja kad dam, malo pitam narod. Mora da daš malo, ti daš ton, ljudi te, mnogi te prihvati, mnogi bi, nego nemaju smelo. Evo nešto pognute glave, nešto. Da. Grozna dole, a čovjek je kao cvijet, svaki cvijet gleda gore, znači mora da budeš okrenut suncu, vedrini, pozitivnoj energiji, budućnosti, radosti. Život koji nema radost ne može da se zove životom, ako nema radosti i ljubavi. A ljubav je voliš život, s ljubavlju čistim, s ljubavlju poštujem, s ljubavlju ulazim, izvolite, molim vas, sedite vi, ja tve ljubav. To nije moranje, kultura je više, ljubav je više nivo kulture. Zaljubljenost je patološka dimenzija, dok voljem, kad ne voljem, koljem. Da. To je zaljubljenost. Da. A ljubav je volim, ako ne možeš samo, pa idi naziv, neke dečka, a ja sa onom mogu, hajdemo mi sad da funkcionišemo, znači što je ljubav u prolaznom svijetu, ako ne damo to što imamo, jednog dan će da pojede zemlja ovo telo. A žene, devojke, iako ona čezni, želiš kako se doteraju te ljudjevote, da bi je bila zapažena i da nađe ti. Da svoji i nekog muškarca. I ti koji gledaju mladiće su divni, tricepse doterali, bicepse, jebote, ne može da dođe do ženske. Prije dođe do muškarca nego do žene. A samo je do cilja da se umnoži, da ili se... A njeno biće čezne za muškarce. I ona ne zna za koji, za bilo koji muškarce. Naravno, treba svako da nađe odgovarajuće, ali za muškom energijom, da tako kaže. I ona sada podigla nos, misle da je nešto vrednije od drugih i ona mora da sedi na WC šolju i ona se usmrdi ko se ne tušira, znači ništa. Ona nije, ona se sad doterali, miriše možda pola sata sat, posto kad znoj prljavština iz nje izlazi, razumiješ, iz curi, iz koje štarije. I ona tvrdi pazar. Da ima neku veću vrednost od tebe, mene, drugog. Ajde da kao ljudi razgovaramo. To meni, zašto ona mora da bude ništa više od nas? Nije, nego je to ona umišljena da jeste. Zato je treba spustiti na nivo, da smo na nivo ljudskosti. I ona kao bira, ona voli ovoga, ne voli onoga. Jer mora da bude taj nivo ljudskosti, to, svi smo u istoj ravni. E onda se poslije izmerimo koliko vredi, pa svako ima neki svoj nivo, ali ako imamo ljubav i poštovanje, onda ćemo jedan drugome da pomognemo. Ja tebi, ti meni, u poslu, radu, savetu, druženju, gradnji kuće, ulazku u autobus, čekanju u red, bilo šta. Mene ljudi ne razumeju. Ne razumeju te. Ja previše sam nekako, kako kaže ono, to kad kao pričamo o autobusu sam, ne
znači da ja širim ljubav. Jasno, i istinu širiš, hvala ti slušaj. Aha. Istinu, ali ljudi nisu spremni, ljudi su slabi unutra sve da razgovaraju. Mnogi bi ih hteli, ja čujem neki put onako u autobusu kad ti tamo negdje napred, pa ne mogu da ti se javim, ajde da se ne dovikujemo, znaš, ljudi se uznemiravaju, znaš, i oni te ne shvataju, ne umeju da ostvare taj razgovor, dijalog. Ono istina šta se dešava, ti kad uđeš u autobus svi ćute i mute. Ili da, ćute i mute. Mute, čak i ne mute. Čak i ne, neko samo, samo se nasmeje, a nešto da kaže. Ima u psihologiji jedan izraz koji se zove zadovoljstvo site krave. Krava kad je sita i napita i njeno tele, to ona nema više želja, tako i ovaj narod izgubio je želju za životom. A to za se vidi. Višim vrijednostima. A to možemo da povratimo tako što ćemo prema bližnjima i tu da budemo fini, kulturni, uviđavni. Znaš, da kao ljudi razgovaramo, da o nekim zajedničkim problemima ili o nekim dobrotama i lepotama prozborimo. Znaš, da čovjek čuti, vukni golube, da te čujem. U Grčkoj je bila jedna vrlo lepa izreka, snimaš to, da imaš ono? Snimam se. Jedna grčka izreka kaže, progovori da te vidim koliko vrediš. E čovjek kad progovori, i sve što se dešava u autobusu, ti im kažeš glasno i jasno. I istina je reska, ona je kao mač, ona seče pravilno. Međutim, oni nisu spremni na to. Moraš malo ili tiho, ili nekako kad glasno govoriš. Ti glasno nemaš šta da kriješ. Krije lopov, lažu, ubicu, oni se kriju. Pošto čovjek nema šta da krije, on kaže, to ti je što ti. Ja sam ti rekao, a ti kaži sad šta ti misliš. Znači, kao pošten, ja na primjer na pijaci vidim poštenog, proizvođač je pošten. A prekupac je nepošten. Inače, dođe ti seljan, kaže, to ti je, brate, to, ja ti mogu pokloniti. Ali nema šta se pogađa, ja sam koliko. Prekupac muva, mulja i tako dalje, znači on je nepošten čovjek, tako i ovo. Ti nema šta da kriješ, ti im kažeš kako jeste, kakav je grad, kakvi su ljudi. I oni se malo zastide sebe i situaciju koju jesu, ali nisu spremni jer ti im ne daješ rešenje, zato je cijela naša priča. Mora da im daš rešenje, ljudi. Hajde da se više poštujemo i uvažavamo kao ljudi, jer smo svi prolazni i smrtni. Koliko sutra nekog iz autobusa će možda odneti na Bežanijsko, na Orlovaču, na, kako se zove ono, beše još tamo, Groj Lešće, bit će žao. Šta ja njima kažem? Ja kažem, smijte se ljudi, jasno. Ne budite ono mrgođeni. Da, da, moraš i neki štos da im ispričati da se smeju. Jel nije dobro kao je smijeće? Mada ima jedna, zove se joga smeha. Kada treba se smijati od srca, onda ti je sve lakše i lepše, dobijaš pozitivnu energiju. Tada naš organizam luči takozvani serotonin. To je enzim radosti. I kad njega lučimo, onda smo pozitivna osoba, nam sve lagano. Onda nam ništa u životu nije teško, onda smo predusretljivi, kulturni, prijemčivi. Znači sve to, to ne